Moj otac je uvek govorio, u miras ti dajem violinu, a mogu da ti dam jednog kanarinca. Pitam jesam čuo za klarinet, ja jesam čuo, ali ja nisam vidio nikad u životu. A koja nastavnica ima plavu kosu? Ona nije bila pedagog, bila je muzičarka zatvorena u muzičkoj školi. Harfa ili smrt? Samo razmišljam gde treba da stavim prste i ništa ne čujem. Kaže, ubaci ga u školu, u muzičku školu.